ti baš ono 100% siguran da je to sigurno, a? Ma Paško, nemoj me zajebavati, ajde sad, sad će početi utakmica, koja je ura? Pa to je sigurno, nema problema, gotova je to stvar. Pa mi smo stavili 5000 kuna na Siverić protiv Dinama. Pa zato što je Siverić ove godine najbolji, imaju ono kak Budina, taj trče ka lud. Kako neće, trča bogati kaj pobjega iz Iraka, trča bija. Ma nije samo to, je sudac, to ja znam. Sulcu je Šura rođeni Siverićani, to je pouzdana informacija. Da, ti, ta tvoja tehnika ide. Jebi ga, ne vidi, ne znam šta je. Da, Bože, da je tako. Čekaj, a šta se ti buniš, šta? Pa je sam posudio u tebe 5000 kuna. Jesi. Pa je hoću ti vratiti. Hoću, a ovo je sigurno, Čača je sve provjerio i dobijamo sigurno. Zna, nije veli, Dinamo, razumiš? A čujem te, izdajniče Purgerski. Šta hoćeš reći da je Dinamo bolji od našeg Siverića? E, nisam to rekao. E, vidi, nikad to ne bi rekao, režimo ovdje, razumiš? Ali jebi ga, Dinamo je Dinamo. Majde, šta ti? Ma šta pričaš ti? Pa znaš koji je tu omjer? 3000:1 u korist Dinamo. Razumiješ, ako dobijemo ovo, a dobit ćemo sigurno, pa ne treba niko raditi cijeli život. Čovječe, a kada ovako šta radiš? Ma šta me zajebavaš sad? Pa mislio sam samo da nam je to prilika, to sam ti rekao. Da, dobro ljudi, a mislim, kako se niko drugi nije sjetio osim nas? Pa kako nije cijeli Siverić uplatio, to ja znam. Oni su pošten narod, neće se oni dati. A imaju onog Piračana, trče kao lud. Imamo mi naše kak Mudina, šta će nama Dinamo? Muči Čača, ajde šuti da slušaj. Oni mogu u Zagrebu na svom Dinamovu stadionu, a u Siverišu nema tu šansa da pobjedi. Mogu oni igrati koliko god hoće. Hrkadin, je li tu igrač? Direktor, Hrkadin je igrač. Nije, pusti Evans Hrkadin, ajde muči. Naše pojačanje, kak Mudi i Nazdar Bajev, koji su srednje greda Dinama, to neka znate dobro. Evo ga, odlučujemo, postane slušati gospodin Jozef Hrkadin, uzmite pri početkom utakmice. Utakmica samo što nije počela. Suče zvijezdnog kotača je početak ovog povijesnog dana za Siverić. Siverić prvi ima loptu. Siverić napada. Kao što je najavio trener Sivirića, preferira pasi. Evo ga pasa Ahmudina. Ahmudin trči. Ahmudin trči brže od plavog igrača, ali onda pada. Plava kosa, plavi trener prije faulio. To prosvjetski, ha! Daj, prosvjetski, nažalost, više nije ni resora kao što je bio Čijeri u Francuskoj. Sudac je zustavio igru. Pušta prednog na Siverić. Otvara li Ljolić Perić na te strane. Evo ga, ulazi. Ajde. Čekaj, još nije gotovo, čekaj. Pa šta nije gotovo, zabili su gol u prvoj minuti, daće još 5 komada. 5 komada, 5 komada, to je naša nada. Bogati smo, Paško, prijatelju. Pa znaš šta, mene je već ovo zavrtilo, znaš, ne znam di ću s tim parama, milijuni. Ja onda idem na kilo janjeti, nemoj šta kilo izlišu, 2, još ruda za ekipu. Pa kakav kilo janjeti, ne 2, znaš šta ćemo napraviti? U ovoj našoj zgradi ćemo napraviti restoran. Znaš, neka ovi purgeri mirišu i neka gledaju pizda i matera. A znaš ko će biti prvi gost? Ovaj Ahmudin. Isti pit, besplatno. Ma kupit ću 2 restorana, jedan ovdje, jedan doli. Još ćemo malo Ahmudinu kupi auto, neka se vozi kada je dečko zaslužio. Tako je, ja ću njima čuva. Pasa, čekaj, još nešto govore, čekaj. Ma šta imam čekaj, šta imaju govori kad mi imamo Ahmudina? Ajde, pusti. Pa vi se baš za to govori. Glavni sudac obje ruke maše na glave, poništava se gol. Poništi je gol. Ma šta poništi? Nije, to je kriv. Čekamo odluku na sudu. Međutim, znamo da klupta nekoj je cenzirac, dakle nešto ozbiljno dogodilo da pomoći sudac sugerirao glavom sudu da se poništi ovaj gol Hmudina u prvoj minuti ove utakmice. Tu je se skandiranje najjača. Kako je jebe? Sve lupeš. Zna se, lupeš. Ukrali se na. Isti joj. Pa kako gol čisko suza je? Lupeš. Lupeš je da bi lupeš. Ajde. Šta sam ti rekao, nije još gotovo, šta sam ti rekao? Ajde. Ali ne, Ahmudine vruće iračko srce. Nije fair. On iziritiran udara sudca glavom. Sudac pada, drži se za nos, prilazi glavni sudac, ratova igrači. Ahmudin, nada. Šta radi? Evo grize Balabana, grize Modrića, ugrizo je nekoliko naših reprezentativaca. Ne Ahmudine, ne Ahmudine to radi. Međutim, ne može. Ahmudin je skupio kontrolu. Jebate, mislim, ovaj grize ko lav, izgriza po momča. Šeba je to trebalo. Taj Ahmudin nema blage veze. Ma pusti, budala. Govorio sam ja uvijek. Koga je pustio iz Iraka?
Sam rekao, ne treba prišiti. Pet komada, pet komada. Šta prišli? Pa, ti si prvi skočio. Šta kako je počelo, moglo je biti pet komada. Kaj je bilo, Ivek? A ništa, Siverić je izgubio. I pa kaj? A ništa, mi navijamo za Siverić. Šta? I ja isto. Ivek, kakve novce si ti trebalo? Za otvorit restoran. A ja sam mislio malo proširio ordinaciju. Ja sam mislio uzeti onaj kombi za prevozi sladoled, li to se isplati. Kad ste se kladili, ha? Ha, ne vreš verovat. No, krasno. Onda, Paško, na kaj ste se kladili? A malo smo kao... A na Siveriš protiv Dinamovic. Malo je falilo. On je hudijem lento diša, grist ubo, pomoćno sluče. Znaš šta, Lana, bilo je sigurno 100%. Provjereno sigurno, 100%. Jedinam uopće nije imao šanse, ne? Dobio je na sreću. Dobro, nemaj si ti sad ljutit kad se mi ne ljutim. A niš, buš zaradil pa buš vratil, kaj onak buš počet radit skoro, kaj?